Gde ste ljudi, evo nas ponovo na mom kanalu. Ja ću danas snimati klip kako da igrate boje u Minecraftu. Pa hajde da počnemo, da ne zadržavamo vreme. Ući ćete u Minecraft. Ja ću da sačekam malo. Ajde. Evo, ušlo mi je. Evo moje ime. Trebate imati verziju 1.7.5. Evo go. I uđete ovdje. Ajde, čekamo. Ajde, čitaj se više, čekam te. Čekaj, ću da ga isključim ja. Da ga refrešujem. Ljudi, ja ću da stopnem snimak. Izvinite, pogrešio sam. Ja ću da stopnem snimanje, pa kad mi se uključi Minecraft, ja ću nastaviti da snimam. I nastavljamo. Sad ćete vi ući single player. Ja imam ovdje dva worlda. Kreatujete novi world, idete create new world. Čekamo da mi se kreatuje. Moj brat pišti. Čekamo sada da mi se kreatuje. Čekamo da se kreatuje. Aha, meni se... Ljudi! Jo, meni se upali... Meni se, evo ga, kreatovao se. Vidite, sada je ovdje... Ovdje nema niko. Sad čekajte, ja ću da stopnim klip, pa ću da opet nastavim snimanje. Evo nastavljamo, sada sam ga prebio mog brata, pošto on se zajebavao sa vama. Da sam vas pustio da vidite kako ga bijem. Kreative. Start one word. 5-1-1-2-0. 5-1-1-2-0. Imate sada to. I sada... uđete tu i sada izađete iz Minecrafta i posle sad ćete da čujete kako ga ja bijem. Jeste li čuli, moj brat se više smeje nego što nori. Što se smeje. Sada kucate. My i adres. My IP adres. Vidjet ćete ovdje.
И сачкате мало. Ajde. Evo ga. What is my address? Evo ga. Kopirate ovo. Idete kopiraj. Kliknete ovdje i otvorite novi Minecraft. Aha, evo ga. Vidite. Otvorite novi Minecraftu. Nadam se da neće vam smetati ovo sada što sam uradio. Ajde, čitaj se. Ajde, evo ga. 1.8. Ali mora drugo ime, naprimjer, sad 2. Čekajte, ne. Tu, 2. Ajde, 3 dvojke, pošto smo Srbi. Imamo 3 boje. Sad će ono da se čita i pokazat ću vam šta radite kada vam se učita to. Koliko mi se čita puno, to je nevjerovatno. Ajde, čitaj se, hoću da snimam klip. Ajde, i evo ga. Idete sada multiplayer. Idete add server. Kliknete ovdje. Kopirate CTRL plus V. Ovo, stavite 2 tačke i bilo nam je bet 1120. I idete dom. I sada on se nalazi dole. I evo ga. Evo ga. Sada je ušalo. Zamislite vi ušalo. Sada nam je ušlo i evo ga. Evo. Sada ćete da kucate. Sad ću ja da kucam. Čekaj. Koliko on ima. Kucate TP. A 222 do S ir stisnite ovdje i evo ga. Vidite, evo ga. Vidite. Sad ćete da vidite koliko mu je snimljeno. Evo vidite. Evo ga. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!